Valentina na Instagramu je jedna veoma samouverena i šarena dizajnerka koja voli da deli sve i svašta, a Valentina u stvarnom životu je nešto manje šarena, ne toliko samouverena i pomalo introvertna. U suštini baš puno toga delim na Instagramu, ali kad porazmislim, sve su to nekako više estetika, dizajn, ne znam, tako neke stvari, mesta na kojima sam bila, a u suštini ne delim nešto što je totalno moj privatni život. Može drugo pitanje, ne mogu. Meni je trenutno najgore kad me zovu previše. Kao, inače ne volim da pričam nešto i onda kad me neko pozove, to mi je kao da neko iskoči sad iz ormara, ja ne znam, kao sedim nešto i radim neke svoje stvari. Tako pusti me da radim. Bukvalno to mi prekida, to, kad bi oni znali da to oduzima od kvaliteta dizajna, verovatno bi manje zvali. Da, mene najviše frustrira kad dobijem mail kao, ej, cimamo te zbog tvojih radova, a onda u briefu traži nešto potpuno što nema veze sa mojim senzibilitetom. Desilo mi se skoro kao, divni su ti radovi, zato te biramo, ali potreba nam je korpo, generic roll-up za konferenciju i evo ovu fotku s ove žene sa stoka želimo na tom roll-upu. Mislim, nešto što je potpuno nema veze sa mnom, ne znam. Neka misteriozna, pametna žena, ala tajna agentica ili tako nešto. Da. Neko ko rešava neke baš opasne probleme. To može i biti kao grafički dizajn. Recimo. Sad sam već naučila to da handlujem i spoznala sam, ok, neću uraditi nešto najbolje što mogu da izbacim, možda neću imati vremena da to osetim, proživim, testiram i bilo šta, ali ok, ako je sad pitanje života ili smrti, treba da postoji taj dan, imaćete za taj dan tako kako može da se izvede. Ili u nekom slučaju, ako baš mislim da nije realno, to ću da prosladim nekom kao Valentina. Ajde, uzem mi odgovor. Nekako sam napravila sebi SOS, znaš, za te stvari i imam bukvalno to tih foldera, Ja mislim za svaki mesec imam inspiracija, januar, februar, marta, 2019. 2017. Nemam problem nemam kreativnu blokadu skoro nikad. A zapravo, ili imaš problem sa tim da ima previše toga, kao previše inspiracije da ne znaš kao šta od toga? Previše... Da, kao da, dešava mi se 100 puta to, da kao neki, na primjer, logo bih mogla da uradim u pet nekih pravaca, a u stvari, ne mogu da naplatim baš 5, pa kao moram da suzim na recimo 2 direktno. I onda na kraju, ne znam, prelovim nekako sama, procenim na osnovu klijenta. Uvek ubacim i neko rešenje koje kao, znam da neće proći, ali se meni najviše svidi i onda prosto čekam reakciju. Na kraju to ispadne neki Frankenstein, hoće neki element iz jedne direkcije i onda to ispadne nešto nabuđeno. Dragana crnu, da. Ja bih nosila senf boju, šućkastu, oker. Senf. Smiješno što mi je prva reč koja mi je pala na pamet neuspeh. To. Najviše se plašim neuspeh. Da nikad ne izgubim neki svoj identitet. Užasno me to plaši da kao zbog nekih eksternih stvari i bilo čega da ja prestanem malo manje da budem ja ili da ne budem sama sebi dovoljna ako imam neku viziju, ideju koju samo ja razumem i samo ja vidim smisao toga, da to ne izvedem zato što nemam neku podršku. Omiljena komanda, jesi to zove komanda? Omiljena skraćenica mi je command Y u Illustratoru i ako niste probali, do sad probajte. Preporučujem. Da je to isto command W, zato što to je, samo vidiš očistiti tipa od svih guidelines, svega i kao vidiš čist dizajn kako stoji. Definitivno scrollovanje Instagrama. Borim se protiv toga tako što jednom nedeljno u proseku obrišem Instagram i onda se vratim. Mislim najviše to što prihvatam gomilu projekata i ne mogu da objasnim sebi da nije problem koliko meni treba da uradim dizajn, pošto nikad nije to samo koliko meni treba da uradim dizajn, nego je to klijent promenio želju, nešto se pomerilo, oni imaju neki event, zbog toga nešto drugo treba, bla bla.
I možda je to neki odgovor na naše pitanje šta me plaši, a to je kao da odbijem projekte jer imam taj duboki strah kao ali onda neću imati posla narednih 3 meseca. Moram sve da prihvatam kao, a onda se izgubim, nemam dovoljno vremena prosto. A zato što i jeste često kod nas da ljudi ako jednom im nešto javiš, nažalost ne mogu sada, neću ti pozvati opet, nekako zaborave. Možda nije to u svakom slučaju, ali meni se najčešće dešava, sad je stigao, nekako zaborave, jave se nekom drugom, onda opet imaju tog drugog koji prihvati.